Peđi, predavit će sin. Može. Sine. Može. Peđi. Može. A, sin. Dobar, dobar. Sudi, baš on sudi. Koliko ima godina? A, ne znam. 20? A, tako. Može, može, Luka, ti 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 Ajde, Beli! Na dojku, na dojku. Ne piću, vrži. Ajmo, stiči. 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 Vidio što znači virak. Jeste vidio ovo? To samo on vidi. Samo na njegovu, samo on zna koliko mu bokti da. Samo na njegovu. Tako je. Snima komentari. Sve. I treba da snima. Neću da ga cijem. Ja
Jarinu se baš. Bravo. Neki motiv igraju protiv Zvezde. Ah, to je već druga. Dođi vam. Snage za 90. Ovo je ti kako on igra. Prošao bi. Bravo, Zveto, hajmo Zveto, tako je!
hladný. Bravo, Kjela. Ajmo jedan pozdrav za Norvešku. Bravo! Vai, vai, vai!
Odlične igre. Odlične igre. Ovdje imaju motiv. Ako nemaju protiv njih, onda šta da im kažem. Dobro je, zagrijali se, dobro. Što je moj grobar. Uči ima snage za drugu. Ajmo sve, ajmo sve, gole! Eto ajmo, sam sve. Ti znaš da će biti gol, pa snimaš. Pa da. Auto gol. Ajde im. Ajde, evo ti. Sam bio blizu još. Samo da je volejom udario. Znači šansa da je posle prekida. I osmo. Samo imaju dvojice 2006, pola sedmo, pola osmo. Da.
ali zadnja linija i sredina i napad. Ne sredina, nego napad. Da, to smo uvijek. Samo su Stipić i tvoj korna to, šest, dvojica. I Nikolić i onaj visi. Ne, Nikolić je sedmo. A sedmo? Sedmo, sedmo. Onda je onaj visi. Ne, ne, samo njih dvojica igraju, šest. I on ti je osmi razred. Isti? Da. Nisam znao. Ko Nikolić? Nikolić isto osmi razred, ko moji. Onaj borac, onaj bek. Alo, ovo je doktor. Doktor fudbala. Yeah.
Sedmo. Sedmo? Da. Jeste malo niži. Nema ko da ga pošalje. Čale, sveštenik. Mrzi ga, da. Ja celo vreme pričam. Vodili smo ih u Vojvodinu. Ovog mog i njega. Meni on ko mesi. Mladim, mladim. Snagu. Odakle, koja je to generacija bila? Ova korona je svićima, znaš kakve su mi bila? Da nije bilo korone, bi gazili svi pičku. Pa to ti njih petorica u istom razredu. U istom razredu. Batke, Vidak, moj i ko još? Mi kad smo igrali... Dača bio. Isto, znaš. Pola Dunava bilo iz mog razreda. A to su se generacije i... Jeste. Samo nije... Korona si imao. Znaš da je peđa onda je neko. UDSR kaže pa dobro to mene. Da je malo... A, da stalo sve. Ti je ovako svi upočeli. Evo, samo neke pojete. Evo, koja? Evo je bak! I dobro, dobro, Lade, bravo, bravo, bravo! Solid. Да, ты прошёл на прямо.
Svidao. Odmah ruku. Pičko. Nisam znao da stoji, nisam te vidio. Bravo, Baki, bravo, Zvezdo, ajmo, Baki, tako je. Ajmo igrat, ajmo igrat, Zvezdo! Idi, idi. Bravo, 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 Ajde, prođi. Evo ga, Kole. Treba da šutne sam. Kreni, Kole. Bravo, bravo.
Mislim i ja. Bravo, Jeremo! Ajde, zvezdo! Dobro, mate, dobro. Thank you.